Dobroveče. Kikinđani kažu da je u Srbiji malo gradova kakva je njihova Kikinda. Ovaj grad na severoistoku Vojvodine bogat je nalazištima nafte, gasa i gline visokog kvaliteta. Srbiji su dali Miku Antića i Jovana Ćirilova, Rašu Popova i Milivoje Jugina. Kažu da samo u Kikindi možete naći ludaju, odnosno bundevu tešku pola tone. A od čitave Evrope hvale se sove Utine najviše vole da zimuju baš u Kikindi. Pa ima li nešto da u Kikindi ne valja? Večerašnji gost emisije Horizont je predsjednik opštine Kikinda Pavle Markov. Dobroveče. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Pa ima li nešto da u Kikindi, kao što sam i rekla, ne valja? Pa ovako kako ste najavili, po svemu sudeći izgleda da je sve dobro. Međutim, treba biti realan i reći da Kikinda takođe deli sudbinu i Vojvodine i Srbije i da svakako postoje određene stvari koje nisu dobre. Međutim, mislim da polako, ali sigurno, stvari počinju lagano da se menjaju i da stvari počinju da budu malo bolje. I smatram da je to jedan proces koji je svakako neophodan, koji je vremenski moguć, ako tako mogu da ga nazovem. I zaključio bih samo da ide u dobrom pravcu. Kada ste krajem 2013. preuzeli vlast, opština Kikinda je, mogu slobodno kažem, bila pred bankrotstvom. Pa, ja bih rekao da tada, dakle, pričamo negde o krajem 2013. godine. Mi smo tada preuzeli odgovornost za vođenje Kikinde i Kikinđani, a i mi, kada smo želeli da krenemo da rukovodimo gradom, smo znali da stvari nisu dobre. Međutim, tek kada smo preuzeli stvari, kada smo počeli da analiziramo situaciju, videli smo da je situacija veoma komplikovana. Naime, kao što znate, sve počiva i počinje i završava se na finansijama, a kod nas je to bilo veoma loše. Da ne bi bilo samo puka priča ili puki opis situacije, ja bih vam samo izneo primer da je negde budžet opštine Kikinda realno bio oko 2 milijarde, iako je prognoza te prethodne godine, za 2012. za 2013. godinu, od prethodne vlasti bio budžet na neki 2,6 milijarde dinara. Međutim, vidi se da je promašen u velikom iznosu. Imali smo situaciju da je samo opština, dakle, prema svojim budžetskim korisnicima, prema svojim izvršiocima usluga i tako dalje, dugovala 319 miliona dinara. Uvažavajući celokupan javni sektor, pre svega mislim na javna preduzeća, taj dug je bio negde oko 970 miliona dinara. Zaključujem, dakle, negde otprilike oko polovine opštinskog budžeta. I mislim da je ovo podatak koji vam na jedan praktičan način govori koliko je sve bilo teško. Stvari su bile veoma neuređene. Moram da istaknem da je vladao jedan javašluk. Nije se znalo kuda Kikinda ide i to mislim da je jedan od najvećih problema bio. Dakle, godinama se nije znao cilj, nije se znala strategija. Jednostavno, prema gradu se odnosilo kao nekoj kući u kojoj je potrebno provesti određeno vreme i nakon toga otići ili u penziju ili već na neko drugo radno mesto. A haos ste zatekli u javnim preduzećima, je li tako? Takođe, naravno, javna preduzeća. To je nešto što ja mislim da je odlika bila i celokupne Srbije i nešto što je sada trenutno aktuelno u reformi celokupnog javnog sektora. Ja bih se pre svega samo još nadovezao po pitanju same opštine i samog stanja, da je to bilo, ono što je prevashodno bilo problematično jeste da je i politički život bio veoma komplikovan. Dakle, tadašnja vladajuća Demokratska stranka koja je bila stožer te vlasti je bila, odnosno celokupna vlast je bila sastavljena od niza stranaka gde su vladali isključivo ucenjivački apetiti. Dakle, vlast se doživljavala kao određeni partijski plen gde je potrebno određeno nešto raspodeliti što ima i tako ići do verovatno do nekog kraja.
Mislim da već smo u tom nekom delu, ali evo možemo iskoristiti u narednom delu emisije vreme da objasnimo i šta je to što je trebalo uraditi, šta je to što smo uradili i na koji način smo promenili ovu sliku o kojoj sada govorimo. I šta ste uradili? Šta ste promenili? Pa dakle... Ali spomenula sam ta javna preduzeća, upravo to što kažete, uglavnom su svi gradovi po Srbiji su se susretali sa takvom situacijom, da su prezaduženi i da su svi očekivali da žive na državnim jaslama, je li tako? Da, ja ću, ako nije problem, da što se tiče pitanja javnih preduzeća, iskoristim priliku da možda objasnim u nekoj sledećoj fazi. Prvo bih se fokusirao na tome šta je to promenjeno. Dakle, ono što je najvažnije, promenjen je način vođenja grada. Promenjena je politika. Više se politika nije vodila ovim ličnim interesima, interesima određenih partija, već je to bilo isključivo jasno da će se morati znati ko vodi grad i ko je na kraju kraja odgovoran za taj grad. Izneli smo politiku iz kafića, iz raznoraznih institucija koje nisu bile opština, nije bio grad, nije bilo pravo mesto gde se donose političke odluke. I to je nešto što smatram kao podlogu, možda i jedna od najvažnijih stvari i kao poruku svim građanima da politika može da se vodi na jedan drugi način, da mora da se vodi na drugačiji način. Takođe, kada smo sagledali celokupnu situaciju u gradu, mi smo morali hitno i da menjamo određenu strategiju rada našeg, jer nismo prosto, moram to da istaknem, da nismo očekivali takvu situaciju i ponekad u šali se to i postavi pitanje da li je bilo potrebe da se preuzima vlast, odnosno toliki problemi i takva odgovornost. Niste gubili vreme. Mislim, za vrlo kratko vreme ste ipak uradili od 2013. do 2015. godine. Pa, slobodno tako mogu da kažem. Vremena nije bilo. Dakle, jasno je da ništa ne može preko noći da se napravi. Kada nešto i kada ste destruktivni, kada nešto rušite, vi to možete da uradite vrlo lako. Dakle, danas da urušite određenu kuću, određeni objekat, šta god to bilo, možete u roku jednog dana. Ali da izgradite, potrebne su godine, nekad i decenije. Tako je i sa ovim poslom. Međutim, uvažavajući potrebe građana, građani su očekivali promene. Grad je ušao u jednu letargiju i jednostavno nije bilo vremena da se prave veliki dugoročni planovi, već je bilo potrebno da se hitno, da kažem, urade oni kratkoročni, da se ugasi požar. Moram to da istaknem da se na neki način spase što se spasti može. Dakle, bukvalno smo došli u situaciju da smo bili u nekim kolima koje su bile u nekoj, ajde kažem, provali i koje su, odnosno, kretala se ka nekoj provali i najvažniji zadatak je bio spašavanje života. Mislim da smo ono što, taj naš, sada ću se vratiti na ovaj deo oko toga kakva je bila strategija, ova promjena naše strategije, jeste išla u neka dva pravca, to je da se podhitno naprave uštede koje će stvoriti neku novu vrednost s jedne strane i s druge strane da vidimo na koji način možemo da povećamo prihode. Što se tiče ušteda, to je nešto što možda uradite odmah. Dakle, tu vam nije problematično da li ste veliki znalac, da li znate da napravite, nađete novac ili već da li ste sposobni da nešto tako uradite. Ali što se tiče ušteda, to je nešto što može i mora svako da uradi, kako u svom domaćinstvu, tako i u svom gradu. Moram da istaknem da smo mi već u narednih par meseci, dakle to je već bila 2014. godina, doneli veoma oštre mere štednje. Mogu da kažem... U skladu sa vladom Republike Srbije, naravno, ali mislim da dok još i nije bila u potpunosti formirana vlada, dok nije sve proradio celokupni sistem kako danas to radi, mi smo već započeli i pre toga. Dakle, urađeni su možda i jedne od najtežih poslova, odnosno najvećih racionalizacija možda u celokupnoj Srbiji. Počeli smo da bismo pokazali građanima da mora da se štedi i da moraju da snose određene posledice određeni budžetski korisnici. Mi smo morali da pokažemo na našem primjeru kako treba da se to radi. Tako da, evo, mogu da vam kažem da što se tiče funkcionera, mislim da smo smanjili broj funkcionera. Ja ne znam da li u Srbiji, uvažavajući
veličinu same opštine i grada, da li postoji manji broj funkcionera. Ja ću istaći da stiče samo opštinskog veća, kao primjer vam dajem, imamo 5 članova, plus ja kao predsjednik opštine koji sam 6 i nemam ni zamjenika svog kao predsjednika opštine. Imam samo jednog pomoćnika i to je nešto što recimo samo vidite ovako na prvi pogled. Odmah smo umanjili plate, dakle i pre onoga što je Vlada Republike Srbije donela kao svoju meru i krenuli smo dalje. Dakle, da sada ne nabrajam od onih sitnih stvari, od potrošnje goriva, reprezentacije i tako dalje. Moram da vam kažem da smo dnevnice odmah ukinuli. Okay. Što se tiče inostranstva, čak smo i tu ukinuli za sve zemlje koje su okolne zemlje, koje se graniče sa našom zemljom. Tako da, putovanja smo ograničili samo za ono što je potrebno. Ljudi sada znaju da kada idu negde da neće moći da nešto i zarade, već će morati da odu samo po potrebi i po koristi svog rada. Tako da, to je, da kažemo, evo neki prvi primer kako i na koji način je počeo novac da se stvara. Mi smo krenuli da vraćamo dugove, krenuli smo da servisiramo naše obaveze i mi smo došli do nivoa, evo sada ako treba i to da zaključim, da danas, dakle, posle 2 godine ovakvog rada, mi smo došli do toga da mi naše obaveze plaćamo za mesec, odnosno za prethodni mesec, i time možda se pohvalimo, da imamo određene rezerve novca, ne bih želao da kažem kolike su, ali u svakom slučaju da je to nešto što je veoma ozbiljno. Nemamo nikakav problem sada oko likvidnosti, oko eventualnih problema, da li ćemo nekome nešto platiti, nećemo platiti, da li će nas utuživati, da li će nas neko zvati telefonom, pritiskati itd. Dakle, u potpunosti smo... Što bi se rekli, na pozitivnoj nuli, ako tako možemo da kažem? Svakako na pozitivnoj nuli. I to je, kažem, taj deo posla. Moram da istaknem i što se tiče, evo sada već malo govorimo i delom oko javnih preduzeća, da smo, kada smo uvidjeli situaciju, kada smo uvidjeli koliki su oni potrošači, doneli odluku da krenemo u reformu javnog sektora. I to je bila jedna velika odluka, dakle, nešto što u Srbiji nije rađeno. Sada se, naravno, vidim, sporadično radi u određenim gradovima. Sigurno da je pravi primer grad Beograd. I vidim da oni to veoma ozbiljno rade, naročito u nekom, da kažem, direktnom razgovoru i opšte sa upoznavanjem njihovog načina rada, vidim da je to veoma ozbiljno. Ali generalno vam kažem da je ovo nešto što je bilo veoma komplikovano i za doneti kao odluku. Potrebna je bila i velika snaga i svest da će takav jedan način doneti jednu novu korist za građane Kikinde. Pitanje koje mi se nameće jeste kakva je situacija u privrednim gigantima, pošto imamo Banini, Tozu, Livnicu. Šta se dešava sa tim gigantima? Ako nije problem, ja bih samo pre ovog vašeg pitanja završio oko reforme javnog sektora. Mislim da bi vaši gledalci trebali da znaju i taj deo priče, jer se radi o nečemu što je jedinstveno. Dakle, mi smo od postojećih pred javnih preduzeća, inače sva javna preduzeća u Kikini su bili gubitnici. Dakle, takođe vladao jedan javašluk. Imali smo situaciju da, kao što je i u drugim gradovima situacija, odnosno u delom drugih gradova, da su to bila mala kraljevstva, da vi niste mogli da izvršite kontrole, niste mogli da utičete na njihovu politiku. Sve je teklo po jednoj inerciji, po načinu rada iz 80-ih godina ili već ne znam koji godina, dakle iz socijalističkog vremena, da su i zaposleni, a i samo rukovodstvo bili delimično u nekom vidu samoupravljanja. Mi smo oformili novo javno preduzeće. Od postojećih 5 javnih preduzeća doveli smo novi menadžment. Doveli smo menadžment koji nije blisko vezan sa Kikinđanima iz prostog razloga da bismo napravili jednu objektivnost, stručan menadžment i smanjili smo troškove na veliki minimum. Broj radnika je otprilike ću vam reći, od postojećih okvirno 250 radnika smanjen sada na neki 150, odnosno 160, ali uskoro će biti negde oko 140. Centralizovali smo javne nabavke. Počela je potpuno drugi način i nov način razmišljanja i rada. Sve ovo je uticalo da mi u samo jednoj budžetskoj godini imamo uštede od nekih 197 miliona dinara. Uvažavajući sada naš budžet, vidite da je to ogromna ušteda i to je nešto što je dovelo do toga da mi danas imamo ovakvu situaciju, kako sam rekao, stabilnu situaciju, da
da se nismo zaduživali. Dakle, nijedan kredit nismo uzeli kako bismo vratili određene dugove. Nego ste kroz mere štednje. Sve kroz mere štednje, sve iz sopstvenih izvora i mislim da smo u jednom rekordnom roku, moram da kažem, došli do ove situacije. Naša projekcija je bila da će to trajati možda 4-5 godina. Međutim, evo, na isteku druge godine mi imamo, moram da kažem, više nego odlične rezultate. Dobro. A sad, pošto sam spomenula giganata? Što se tiče velikih giganata, vi znate da lokalna samouprava ima svoje nadležnosti, da mi nismo nadležni za privredu i u tom smislu samo želim da napravim jednu, da kažem, razliku u tome šta je to što je naš zadatak, cilj i šta je to što mi možemo da učinimo. Međutim, svakako da je privreda jedna od najvažnijih razvojnih grana u jednom gradu i mi smo doneli odluku da moramo da se aktivno uključimo u privredna kretanja. Vi ste sad ovde pomenuli nekoliko privrednih giganata koji su za vreme one stare države bili nosioci privrednog razvoja celokupnog Severnog Banata pa i Vojvodine. Da se evo podsjetimo da smo tih 80. godina bili Toza Marković. Jeste Toza Marković i ostali treći grad po ekonomskoj razvijenosti u Jugoslaviji. Dakle, to su giganti koji su donosili mnogo, ali su sada i došli u situaciju da nam prave velike probleme, odnosno oduzimaju mnogo. Pomenuli ste, ja ću malo se osvrnuti samo na nekoliko ovih velikih kompanija. Dakle, Banini je firma koja je bila veoma kvalitetna i sada je naravno u tom smislu. Međutim, imala je određeni problema i mi kada smo preuzeli vlast, bila je situacija da bi Banini možda došli u situaciju da ode pod stečaj. Dakle, preduzeli smo određene mere. U saradnji sa vladom Republike Srbije mi smo obezbedili život tom velikom preduzeću i evo, nadam se da će oni uspjeti da do kraja se izvuku iz problema u koje je celokupna državna privreda. Nadalje, što se tiče Toze Markovića, mi smo na neki način ukazivali da je to jedan veliki problem. Radi se o velikom gigantu sa velikim brojem zaposlenih. Kikinđani znaju koliko je ta firma pomogla Kikindi, koliko smo mi svi zajedno živjeli od te Kikinde, koliko smo se školovali, koliko smo porodice, uhlebljenja. Upravo tako. Da. Koliko smo na kraju krajeva i lepo živjeli od te firme. Dakle, ne samo oni koji su bili zaposleni, već i svi ostali. I naš predlog je bio, uvažavajući da bi opet privatna kompanija, da se moraju raščistiti stvari u toj firmi. Dakle, radilo se o privatizaciji koja je urađena upravo onako kako je rađena prethodnih 15 godina. Dakle, katastrofalno. Firma je kupljena od strane ljudi koji očigledno nisu imali nikakvu nameru da je razvijaju. Jedini očigledan razlog je bio da se novac ispumpava, da se preduzeće dovede do nivoa golog opstanka, bez jednog dinara investicije, sa smanjenim brojem zaposlenih, sa lošim uslovima rada. Dakle, jedna veoma, veoma teška situacija. Mi smo sada u nekim pregovorima, pošto se došlo i do trenutka kada je postavljeno to pitanje. Ja bih podsjetio i vas i vaše gledalce da je došlo i do određenih krivičnih prijava, do određenih hapšenja vlasnika same kompanije. Ona se sada nalazi u stečaju i sada smo u nekom razgovoru i konstantno vršimo pritiske kako bi Srbijagas kao većinski poverilac izvršila određeno restruktiranje same kompanije, dakle, kako bi se napravio jedan novi pravac razvoja. Ne bude li to Srbijagas učinila, mi ćemo svakako gledati da to učinimo, preko, naravno, preko i Vlade Republike Srbije i svih onih organa koji mogu da pomognu. U svakom slučaju, pomno pratimo situaciju, vodimo računa i nećemo dozvoliti da se ova kompanija ugasi. A kada govorimo o Livnici i MSK? Livnica s jedne strane u dva dela je možemo podeliti. Jedan je dobar, to je deo koji je kupljen od strane francuske kompanije Le Belier i to ide svojim tokom. Pravimo nove planove za daljim investiranjem i mislim da smo tu takođe sa vladom Republike Srbije postigli određene dogovore. Nadam se da će oni ispoštovati svoju reč, tako da bi došlo i do nekog novog zapošljavanja u okviru samo ovog dela Livnice. Imamo drugi deo koji je slovenački Cimos vlasnik, gde je situacija isto malo lošija. Dakle, njihova matična kompanija je u problemu i to se prenosi na Kikindu. I to je nešto što mi sada se trudimo da preko određenih investitora polako preuzimaju
da preuzmemo, odnosno kad kažem mi, mislim na privatne investitore koji se obraćaju lokalnoj samoupravi i u saradnji sa Cimosom da preuzmemo deo proizvodnje. Dakle, teška situacija, nije onako kako je mi želimo, kako je pamtimo. 5.500, 6.000 radnika nekad radilo, danas je 1.600 radnika. Ali u svakom slučaju to je cena privatizacije, cena svega onoga što se dešavalo u prethodnih 15 godina. No, na nama nije da kukamo, već da iznalazimo rešenja. Da ne bismo dalje možda analizirali celokupnu privredu, ja bih samo možda ipak svakako morao da pomenem na kraju MSK, jedan veliki gigant, da kažem srpski gigant, ne samo gradski. Takođe u velikom problemu bio, godinama stoji sa radom, sve indicije su govorile ka tome da će biti i prestanak to proizvodnje, zatvaranje fabrike i normalno prestanak radnog odnosa za više od 500 zaposlenih radnika. Mi smo takođe radili na ovom projektu. Vlada Republike Srbije, pre svega moram da kažem premijer Vlade Republike Srbije, je zalegao za celokupno ovaj posao. Ovih dana je započeta proizvodnja posle dugi niz godina i mi sada čekamo narednih mesec, dva dana da vidimo da li će to biti sve u redu, ide sve kako treba i sve ide po planu, ali u svakom slučaju smo oprezni, želimo da vidimo rezultate na delu i očekujemo da proradi MSK i to će biti nešto što je veliki zamajac ne samo za Kikindu, nego za celokupan Banat, a u krajnjoj liniji mislim i za Srbiju, sa izvozom koji ide sada u ovom trenutku ide preko 75 miliona eura, u budućnosti prostora za preko 100 miliona eura. Mislim da su to podaci koji dovoljno govore za zaposlene, preko 500 zaposlenih radnika. To je nešto što diže privredu, nešto što diže pozitivan mentalitet u gradu i smatram da je to jedan od najvećih uspeha koji smo, da kažem, zajednički je to došli do zajedničkim snagama. Zajedničkim snagama. Ali sa premijerom Vlade Srbije ste za manje od dve godine otvorili, toliko je slobodno mogu da kažem, obećavanih međunarodnih graničnih prelaza, tako? A reč je Nakovo-Lunga kod Kikinde, je li tako? Što se tiče samog graničnog prelaza, eto, vi ste ga izdvojili kao nešto što je veoma važno i ja smatram nešto što je urađeno, što je kvalitetno urađeno, što je urađeno u jednom, opet moram da istaknem, rekordnom roku. Dakle, Kikinda se nalazi neki 10 kilometara od rumunske granice. Decenijom, godinama, skoro i decenijama, je granični prelaz, tako reći, bio zatvoren. I to je nešto što je bilo u potpunosti neodrživo. Kikinda generalno ima problem sa svojim geopolitičkim položajem. Dakle, Kikinda je poslednji grad na severu Banata. Kada idete ka severu, poslednja stanica, tako da kažem. I u našim razmišljanjima bilo je svest o tome da je potrebno promenuti ovakav jedan, da kažemo, ovakav jedan opis položaja. Nemoguće, zemlju ne možete izmenuti, ne možete grad preneti na neko drugo mesto i jedini način da Kikinda postane tranzitno mesto bilo je da se otvori granični prelaz, međunarodni granični prelaz, ponavljam. I uvažavajući da je premijer shvatio veoma ozbiljno ovu našu viziju, naravno u saradnji sa rumunskim premijerom, za manje od godinu dana je izvršeno otvaranje međunarodnog graničnog prelaza Nakovo-Lunga, dakle kod Kikinde. I mi sada imamo već iz meseca u mesec porast tranzita ljudi, robe. Moram da vam kažem da mi sada već dolazimo negde oko 12.000 prelazaka tokom meseca. Prethodnih dana, kao što znate, imali smo i pomenute dane Ludaje. Da, kao što sam. Koji su, da kažem, veoma značajni za sam grad. Samo u ta dva dana je granični prelaz prešlo, odnosno došlo 4.000 rumunskih državljana, građana. To je nešto što opet podiže lokalnu privredu. Tih 4.000 ljudi je došlo u grad, došlo je nešto da vidi, došlo je nešto da kupi, nešto da pojede, nešto da negde da prespavaju. I to je nešto što diže privredu, nešto što daje, da kažemo, jedan opet novu viziju samog grada. Takođe, mi imamo, sada se stvaraju daleko bolji uslovi za
prekograničnom saradnjom. Mi smo već odradili jedan projekat sa rumunskim gradom Rešicom, koji je bio vredan nekde oko 400.000 eura. Dakle, radilo se o preventivnom delovanju po problemu poplava koje smo imali. I to je nešto što je, da kažem, početak onoga što nas očekuje u nekom budućem periodu i budućoj zajedničkoj saradnji kako sa Rumunijom, tako i sa Mađarskom, koja je takođe veoma blizu Kikindi. I sad sve vreme pričate da koliko Kikinda se podigla za ovih proteklih, slobodno da kažemo, dve godine. Koja je uloga AP Vojvodine kada je reč o gradu Kikindi? Jel ona pomaže? Što se tiče AP Vojvodine, to je situacija jedna, mislim da je to već sada postalo dobro poznata situacija. Dakle, mi imamo saradnju na nekom tehničkom nivou, to je potpuno nesporno. Pokušavamo da konkurišemo na svim onim konkursima koje oni objave. Međutim, dešava se situacija da jednostavno, ako niste dovoljno bliski sa vladajućom strankom u pokrajini, da jednostavno ne možete da očekujete finansiranje određenih velikih projekata. I to je nešto što jeste već godinama problematično i to jeste jedan od razloga zašto je potrebno da se izbori u pokrajini održe što pre i da vidimo da li se ovakva situacija može nastaviti ili se ovo mora menjati. Kao jedan primer bih vam mogao izneti da evo, mi smo ove godine, ne znam da li je jedan projekat prošao na konkursima, pokrajinskim konkursima, a da imate određene opštine koje, gde je demokratska stranka vladajuća stranka, da dobija, da sve prolazi ili da dobija određene velike iznose. Ja bih samo napravio jednu blisku komparaciju, pošto je Kikinda centar Severno-Banatskog okruga, Novi Kneževac je opština koja se nalazi u okviru samog okruga, da je opština Novi Kneževac u jednoj godini dobila, mislim, negde oko 319 miliona, ako sada da ne budem precizan u dinara, 319 miliona dinara. A to je na vlasti, kažemo, demokratska stranka. Upravo tako, vlasti demokratska stranka pomoći. Ako uzmete obzir da opština Novi Kneževac ima negde i budžet oko 300 i nešto miliona dinara, tako reći, jedan ceo budžet su dobili od same pokrajinske vlade. Mi se ne žalimo u tom smislu. Nismo protiv toga da neko drugi dobije. Ali ta raspodela mora da bude srazmerna, mora da bude pravična i mora da bude onako kakav je interes građana. Dakle, ne može se novac trošiti na određene projekte koji nemaju nikakve namene, ne može se novac trošiti u uludu na neki način, već jednostavno ono što je kvalitet projekata i ono što je budućnost samih gradova i same pokrajine. A kada je reč o, mislim, pričali, evo sad ste spomenuli projekte, jer su postojali neki projekti kada je reč o Kikindi dok je demokratska stranka, pa da nisu urađeni ti projekti, odnosno nisu realizovani? Pa, znate kako, bilo je projekat, ali imate projekte koji jednostavno ne služe ničemu. Imate jedan zanimljiv projekat gde su radili međunarodni projekat, za koje je potrošeno oko 400.000 eura, koji se odnosio na putokaze u samom gradu. Dakle, postavljanje određenih panela koji treba da vam objašnjavaju šta se gde nalazi u Kikindi, koji inače, mislim, svi vrlo dobro znamo i nije mesto na kome toliko preko potrebno da se označavaju određene lokacije. Ti paneli danas ne rade i mi kada smo došli pokušali smo to da osposobimo, međutim, to je veoma i nepotreban i veoma, blago rečeno, loš projekat. Potrošene su pare i to je to. Dakle, bio je neki projekat, ali evo ja vam sada iznosim da li je to vredilo. Za tih 5 godina koliko je demokratska stranka vodila opštinu, ono što je značajno reći bilo je da je izvršena jedna blaga rekonstrukcija same opštinske zgrade. Dakle, opet je prioritet bilo mesto šminkanje, odnosno mesto gde sede funkcioneri. To je urađeno za nekih oko, opet, 400 do skoro 500.000 eura. Dakle, neko krečenje sa nekim zamenom krova, jedan ogroman, ogroman novac za takav grad i za grad u takvoj situaciji. Dakle, to je nešto što vi možete sada da kažete evo šta je urađeno za 5 godina. S druge strane, mi smo evo sada, pre par meseci, završili prvu industrijsku zonu. Dakle, posle 20 godina i možda i više,
industrijska zona je došla u Kikindu, tako da kažem. Dakle, to je nešto što je bio nama jedan od prioriteta. Mi u takmičenju sa drugim gradovima smo imali taj problem da nismo mogli da ponudimo ništa ozbiljno. I uvažavajući da smo pokrenuli određene investicione projekte, da smo pokrenuli određene razgovore s investitorima, došlo je do zaključka da mi ne možemo dalje, odnosno ne možemo bez industrijske zone. Za godinu i po dana, dakle, u rekordnom roku obezbeđen novac, opet novac obezbeđen od strane Republike, od strane lokalne samouprave, najvećim delom od Kikinde i to upravo onim delom kojim smo uštedili. Napravljena je jedna moderna industrijska zona. Mi smo sada već počinjemo lagano da objavljamo i prve oglase i cilj nam je da do kraja iduće godine popunimo celokupnu industrijsku zonu, a nadamo se da možda već i do kraja ove godine imamo i prve investitore, posle, kažem, decenija rada u samom Kikindi. I to će omogućiti i nova radna mesta. Pa upravo to. Znate, kao što smo rekli, vi morate da napravite dobru pripremu. I morate ići u određenim ciljima, morate ići u fazama. Međunarodni granični prelaz, kada kažete realno samo otvaranje kao otvaranje, da li to nešto znači? Nije toliko, da kažem, toliko značajno. Ali kad vi otvorite međunarodni granični prelaz, pa kada počnete sada dalje da razmišljate o tome da kompanije iz Rumunije treba da dođu u Kikindu, da određena radna snaga možda ode iz Kikinde za Rumuniju da radi, pošto smo pogranična oblast, da privlačimo strane investicije, da poboljšamo kvalitet protoka ljudi i robe, da povećamo zajedničke projekte koji nas očekuju, da u budućnosti razmišljamo o nekom autoputu. Kao što znate, da je bilo reči i sada da su premijeri iz Srbije, Republike Srbije i Republike Rumunije pregovaraju oko autoputa Beograd-Temišvar. Dakle, sada se počinju da se nadovezuju druge stvari. I to je ono što ljudima treba, odnosno građanima treba objasniti, da sam događaj sam po sebi ne nosi puno, već nose sve one posljedice tog jednog događaja. Kako negativne, tako i pozitivne. Industrijska zona, dakle, uložena velika sredstva, ali... Koja će se vratiti, mislimo, upravo novim radnim mestima. Upravo tako. Ona neće vrediti ako bi ona sada ostajala, bila prazna. Ali kada bude se došlo do investicija, kada bude krenulo da se zapošljavaju ljudi, to je nešto što podiže privredu celokupnog grada. Moram samo izvinjati se još jednom, da osim ove industrijske zone, mi smo već sada u nameri da iduće godine započnemo izgradnju sledeće industrijske zone, dakle da u najkraćem vremenskom periodu uradimo sve ono što nije urađeno prethodnih možda 15-20 godina. Tokom kampanje ste spominjali borbu protiv korupcije. I šta je po tom pitanju urađeno? Pa evo, ja sam malo pre spomenuo nešto što jeste... Kad smo pričali o gigantima. Kad smo pričali o gigantima, nešto spada u delom borbe protiv korupcije. Dakle, veliki privatizovani vlasnici su, evo, konkretno i uhapšeni. Podignute su krivične prijave. Dakle, prvi put je posle dugi niz godina urađeno po tom pitanju nešto u Kikindi. Mislim da se polako daje signal i neko uverenje građanima da će do pravde doći. Naravno da to je veoma komplikovan problem i mi nismo tu i ne možemo, nemamo tu moć i ne bi trebali da imamo tu moć da upiremo prstom i da hapsimo ljude. Dakle, država mora da se drži svojih institucija. To je nešto takođe što jeste u programu Srpske napredne stranke, dakle da se obnovi institucije jer imamo u velikom broju urušenih institucija problem razvitka države. Međutim, znamo da su građani željni pravde, željni su brzih odgovora i vidimo da se, kažem još jednom, po tom pitanju dešavaju određene i to veoma ozbiljne stvari. Mi smo, što se tiče same lokalne samouprave, uveli veoma strogu kontrolu odliva novca, rada funkcionera i svega onoga što bi doprinelo eventualno nekoj korupciji. Lično mislim da sa timom koji je sastavljen od, da kažem, mlađih ljudi ili malo mlađih ljudi, neukaljenih ljudi, da je to jedan od preduslova da vi sprečite neke radnje koje su, da kažem, ustaljene u političkom životu, u životu vođenja jednog grada. I mislim da smo tu postigli visoke rezultate. Bez obzira na povremene napade određene
određenih političkih partija iz opozicije, realno, ozbiljno nemate ništa što bi moglo da ugrozi ovaj naš rad. Dakle, lično ja sam veoma posvećen tom poslu u smislu da vodim računa, da volim da slušam i da i tamo gde nemam dokaze, kada čujem nešto, reagujem. Dakle, do sada nije bilo takve situacije. U svakom slučaju da i tamo gde smo možda nešto malo načuli od strane nekih direktora koji možda su nasleđeni iz nekih starih vremena, da je došlo i do smene direktora i do da kažem, promena. I za kraj pitanje koje mi se nameće, a to su izbori u Vojvodini. Da li se spremate? Pa, naravno, naše spremanje se svodi na kvalitetnom radu. Dakle, od trenutka kada smo preuzeli odgovornost za vođenje grada, za nas je bilo jasno da će ubrzo doći izbori i to je nešto što vreme proleti i to je neki vremenski period kad vi morate da radite, da se dokazujete i da na taj način se pripremate za izbore. Što se tiče naših lokalnih odbora i pokrajinskih, mi smo sada već polako ušli u predizbornu kampanju. Bavimo se prvenstveno radom u lokalnoj samoupravi, ali u političkom smislu ćemo se uskoro okrenuti i ukazivanju svega onoga što ne valja u pokrajini, svega onoga što je potrebno promenuti pod hitno, jer mislim da više vremena nemamo. Smatram da se pokrajina očigledno ponaša kao jedno potpuno odvojeno telo u okviru samog državnog sistema. Pri tome mislim na način funkcionisanja, način rada. Dakle, kod njih i dalje su neki drugačiji vrednosni sistemi na ceni. Mislim da oni nedovoljno prate kretanja kako u svetu, tako i u Srbiji i da to mora se promeni. Mislim da je prosto krajnje vreme da se neke stvari ujednače, da svi radimo onako kako je to predviđeno nekim planom i programom same Republike Srbije i da uz svu energiju koju ukazuje premijer i celokupna vlada Republike Srbije, da mora da se prenese i na samu pokrajinu, odnosno mora na lokalne samouprave, odnosno mora na pojedinca. Dakle, jedan čovek može da pokrene, može da bude iskra, varnica za velike promene, ali je nemoguće da ceo sistem i svaka sitnica počiva na jednom čoveku. Dakle, mi koji smo dole građani, mi kao obični građani, moramo da shvatimo da moramo da podržimo tu jednu iskru i da pokušamo da sa našeg stanovišta, iz opisa u kojem mi radimo, živimo, da učinimo nešto za ovu državu, za naš grad, konkretno sada za Kikindu, a samim tim i za ovu državu. I da tek tada, kada se stvore, da kažemo, kritična masa, koja mislim da je sada već veoma, veoma stvorena, da ćemo doći do jednog brzog prosperiteta i da ćemo i Kikindu, a i naravno Vojvodinu, a i Srbiju vratiti na ono mesto na kome pripada. Hvala. Hvala vam. Gledali ste emisiju Horizont. Ostanite u Studio B. Prijatno večer.